da sad pomenem neke zapadne zemlje ili ne znam ko, ali je li moguće, da je primjer taj, je li moguće da se ustavom reši, reguliše da predsjednik države može da ima, ne znam, u nekim velikim zemljama i dva mandata i tako dalje. Ovako se ljudi zaborave i pretpostavljam da postanu imuni na tuđe muke. Pa, konkretno, u našoj državi predsednik je pomešao zakonodavnu, sudsku, izvršnu vlast. On je već toliko utonuo u taj osjećaj samoljublja i napravio kult ličnosti od sebe, i ako vidite, ovi pripadnici njegove stranke svaki svoj javni nastup završavaju pohvalama i zahvalnošću predsedniku. To nije dobro ni za koga. Potrebno je da predsednik države bude prvi koji sprovodi zakone, koji jasno razdvaja zakonodavnu, sudsku i izvršnu vlast. I odlika uređenih zemalja je upravo ta, da se predsednik države drži svojih zakonom definisanih ovlašćenja i da predsednik države ne dođe u situaciju kao naš da bude na svim izbornim listama on, a nije više ni predsednik te svoje Srpske napredne stranke, a maltene od mesne zajednice preko opštine do grada Beograda i do Republike gledate njegovo lice. To je loše i za predsednika, i za državu, i za čitav narod. Pre 16 minuta razgovaramo, ali moram da vas vratim tamo gde ste, da tako kažem, na svom terenu, to je Stara planina. Šta bi vi kao gradonačelnik Pirota, to je ono, da sam ja neko, bili ste, gledao sam, bio sam i ja kod rade. Dakle, šta Pirot treba prvo? Knjaževac i Zaječar su uzeli skijaške terene, jer je tamo, ovde ima sunca, ovde ima svega, ali nema više ovaca, nema više sela, nema više ljudi, da sam ja neko. Prvo ste vi neko. Prva stvar, napraviti izuzetno kvalitetnu putnu mrežu. Znači, tamo od Cenokosa, Slavinje, Visočke Režane, Dojkinca, Jelovice, da ni jedan deo Stare planine više ne bude nedostupan. Organizovati izuzetno kvalitetno snabdevanje električnom energijom i internet obezbediti svuda. Stara planina ima jedan fantastičan potencijal za ekoturizam, za lovni turizam, za ribolovni turizam, za proizvodnju organske hrane. Ono što vi imate na Staroj planini, to je potencijal za kojim žudi Evropa, ona najrazvijenija Evropa. Ljudi u zapadnoj Evropi više nisu fascinirani mesingom, asfaltom, urbanim sadržajima. Oni beže u udaljene krajeve, uživaju u mestima, kao što je recimo Topli do, uživaju na lokalitetima šta, kao što je onaj Čingulski ili Piljski vodovad, da izađu na lokalitete kao što je recimo Srešte ili na Midžor. To je ono gde bi vi mogli da imate reke bogatih turista iz celog sveta koji ne bi žalili novac za sve te usluge. I ako se napravi ta sinergija, grad, Pirot, Stara planina, da se sve to na neki način funkcionalno uveže, ja mislim da bi Pirot procvetao, a i Stara planina. Juče sam govorio o tome, tamo negde krajem 30. godina, postoje u Pirotu čovek koji se zvao Dragan Mladenović Gag. On je osnovao Tigar, hidroelektranu Temac. On je brodovima vozio stoku, ovce, kačkabalj. Šta na to kažete, dragi moj profesor? Ja svake godine vodim moje studente da vide tu malu hidroelektranu Temac koju je napravio Mita Gaga, to je taj čuveni. I recimo, ta mala hidroelektrana je idealan primer spoja inženjerstva i zaštite životne sredine. I ja znam da je Pirotska trgovačka komora pre Drugog svetskog rata imala predstavništvo u Solunu, imala je predstavništvo u Aleksandriji, u Egiptu. I Pirotski, odnosno staroplaninski kačkavalj se služio u lancu Hilton hotela. Dakle,
pamet ovog kraja, neki posvećeni, vredni ljudi koji su napravili i fabriku Tigar, znači osnovali gumarsku industriju, to je mera u kom pravcu treba da ide ovaj kraj. Treba se sećati tih ljudi i po njihovim modelima i kroz njihov patriotizam i lokal patriotizam tražiti forme dizanja svih formi i privrednog i kulturnog života Pirota i okoline. Mi smo upravo juče završili projekat kod ministarstva Mlekare bez mleka. To je bilo jedno od najboljih mlekara na svetu. Kupili su jedni, drugi, treći, sad su dva čoveka došla koji su uložili mnogo. Tamo sve je bilo pokidano, pokradeno, mašine bacane kroz prozor i evo ne mogu da nađu mleko. Imali većeg poraza, ne samo za ovaj kraj, za ovu zemlju, za Balkan, da nemamo mleka. A mleko je simbol života. Recite mi nešto, profesor, molim vas, utešite me malo. Srbija uvozi sada u poslednjih 2 do 3 godine mleke i mlečnih proizvoda za preko 100 miliona evra. Mi smo sa nekih 800.000 muznih krava spali na manje od 200.000. I to je potpuni poraz koncepcije privrednog razvoja u domenu poljoprivrede. Dakle, odgovorna vlast i republička i pirotska bi trebalo da igra na kartu ljudi koji su spremni da se bave stočarstvom, pre svega ovčarstvom u ovom kraju koji je izuzetno pogodan za to, jer vi sigurno znate da je pre Drugog svetskog rata na Staroj planini živelo više od 50.000 ljudi, a da je bilo gotovo 350.000 ovaca. Izvinite, nema selu poslednjih 5 godina koje nisam prošao. Tamo samo stari ljudi, umrlice i tuga. Tako da, ovo sve što vi pričate je nešto što ću ja čuvati i pokazivati. Mogu da dam primere, recimo Švajcarska, Austrija, alpski delovi Slovenije, oni daju subvencije mladim ljudima koji su spremni da odu da žive u brdsko-planinskim krajevima, pogotovo onima koji su spremni da se bave proizvodnjom mleka i da se bave stočarstvom. Dakle, Srbija ne treba da izmišlja nikakvu rupu na saksiji, nego da primeni te kvalitetne modele, ali preduslove da se naprave dobri putevi, da se ti ljudi ne osjećaju izolovano. I onda sa subvencijama i sa pametnom politikom iskoristiti potencijal koji još uvek postoji kod mladih ljudi koji bi želeli da žive na selu i da se bave poljoprivredom. Ima nade, ima šanse, samo treba pametno i brzo reagovati. Za kraj, profesora, sam još jedno pitanje. Da zalečite ranu nama Piroćancima. Vi znate da imamo Niševu, da imamo taj predivni Kej, Tijabara i Pazar, ali vi znate i to da je selo Zavoj, kako je nastalo, nestalo, vi znate za Zavojsko jezero, a da li vi znate i to, ja sam o tome pisao, da se voda iz Zavojskog jezera koja ide kroz turbine, to nema nigde, ja mislim, ovde u Srbiji, da se ta voda sruči u našu Nišavu, da mi više nemamo Nišavu, ja sam se naježao, Nišavu leti, da je tu devojčica od 17 godina nestala u toj vodi. 20 subota sam protestao tamo protiv toga, svađao se s onim iz EPS-a. Trebalo je da ide ta voda okolo, pa tamo negde kod Sopota, da se spusti u Nišavu. Ali su neki Piroćanci u želji da se dodvore, da budu jeftiniji projekti, rekli, ma udri kroz centar. Pa to je jako loš potez. To je zločin. Jer ta voda koja se ispušta, to su oni najniži slojevi pri dnu akumulacije, ta voda je jako hladna i zato vi ne možete leti da se kupate u Nišavi. 12 stepeni je normalno. A inače, gradska... A riblji fond, izvinite, a flora i fauna kompletno, a Zavojsko jezero kad ga isprazne, pa izađu dimnjaci, krstovi, sve to možete vidjeti na mom portalu. Šta radimo onda? Ja moram da kažem da je gradska regulacija Nišave kroz centar Pirota jedna od najlepših u Srbiji. Bogatstvo. I taj, zaista, ja tu studente vodim i pokazujem i obično prošetamo
tom regulacijom Nišave do ušće, čini mi se, Gradašničke reke. Ja tu živim. Pa ću vam sad reći i ovo. Gradašnicu ste rekli. Od Gradašnice, tu od tog mosta, pa dalje, nizvodno do Tigra, Srbije vode su proglasili pravnim područjem, jer su Nišavu sekli levo, desno, gradeći koridor, i tamo je sad korov i Srbije vode taj deo neće da štiti. Eto, to samo dodatak vašoj priči do Gradašnice. Pa ja bih, da sam neko ko vrše vlast u Pirotu, insistirao da javno preduzeće Srbija vode uzme u obzir činjenicu da je to najosjetljiviji urbani prostor, znači važna teritorija za stanovnike Pirota, i da taj prostor treba privesti nameni. Dakle, moguće je napraviti održivo rešenje da bi se zadovoljile vodoprivredne funkcije, ali i stvorio prostor kvalitetan za Piroćance i zaštitio grad od ovih velikih voda, i dobili vrhunski sportsko-rekreativni prostor. Ajde nastavite ovu priču, hidroelektrana i Niševa. Mi sad imamo kanal hladne vode kroz centar grada. Pa trebalo bi sa Elektroprivredom Srbije napraviti, treba insistirati na tome da oni promene način upravljanja Zavojskim jezerom i da se ne ispušta ta najhladnija voda i da se ne ispuštaju te količine koje dovode u fizičku opasnost ljude koji su tamo u priobalju. Ja često vidim decu koja nešto pecaju, brčkaju se u onom plićaku, i to mora da se radi. A šta ako najde bujice? Pa bit će taj tragičan slučaj, kao što ste mi već pomenuli. Znači, Elektroprivreda mora time da upravlja na siguran način. Nedopustivo je da se tako neodgovorno ponašaju. Profesor, evo za kraj, pošaljite poruku Piroćancima, ovo je portal na koji oni dolaze često. Dragi moji Piroćanci i svi vi koje poznajem i svi vi koje ne poznajem, ja mnogo volim vaš grad i budite iskreni prema sebi, znate šta hoćete, znate kako vam je, i verovatno svako od vas zamišlja kako bi bilo najbolje za Pirot. I u tom okviru izađite na izbore i glasajte za one za koje mislite da će moći da ispune vaše snove i da u vašem gradu bude bolje i lepše. Profesore, bilo mi je drago da razgovaram sa vama. Hvala vam mnogo. Hvala i vama. Želim vam mnogo uspeha i da se vidimo. Nemamo vremena, u 6 imate konferenciju za novinare. Dugujem onu priču o štetnosti. Mnogo vam hvala. Hvala i vama.